tačno ne znam vreme, možda je bilo oko pola pet, pet sati. Ja sam bila trenutno izašla, imala sam neke obaveze. Kad sam se vratila u kući sa mojom decom, htela sam da, znači, sedem za sto, da ta Svetena Nikolaj nama ipak slava, znači, krsna slava, htjeli smo da sedimo, da jedemo. Međutim, kad smo htjeli da popijemo kafu pre toga, ono, od jedan put iznad kuću je bio plamen neki i kad smo izašli, mi smo gorili. Znači, desna strana nam je gorila, to gde je pomoćno, znači, za, prostorija. Zapravo, tu prostorija mi je bila nekad i radionica, nekad mi je bilo i za odmaranje. Tu su mi mašine izgorele od dubinsko pranje. Znači, sve što sam radila u moju firmu, sve mi je izgorelo. Ja, jednostavno, i tepisi tuđi smo imali isto na lageru gdje su bili spakovani, spremni za pokret, i tu su sve izgoreli, posuđe mi je izgorelo, sve i svašta, nije si ništa moglo spasi. A televizor je bio jedan isto izgoreo, pošto je to bio zasek gdje mi smo odmarali, gdje smo šporet električni, su mi dva izgorela tu, i ispravni, novi, a izgorela mi mašina veš za pranje, isto je nova, možda jedan put i dva put uključeno, to je bila u radionici, mi smo je doneli tu zato što mi smetala. Nismo mogli ništa da spasimo i onda sam ja u strah pokušala da zovem vatrogasci, nisam ih mogla odmah dobijem i onda sam par minuta dobila i nekako. Oni su ljudi zakasnili, nisu se snašli za našu ulicu i za to vreme je sve izgorelo. U međuvremenu ja sam sakupila decu malu, bebicu imamo, znači, u kući, to mi je snaja i sin sa jednu stranu, ćerka moja ima dete od 2 godine, ja imam dete sa posebnom potrebom, znači to dete ne sme se stresira, ne sme ništa, ja sam ga samo zgrabila, iznela sam ga tako boso i ono hoda sve, mislim, ali stavila sam ruke da ne gleda i onda na ulice da ne gleda dete i uhvatila sam drugo dete koje imam u 7. razred. E, u međuvremenu moja mama, pošto je najbolesna i ima srčani, znači, problemi, i ćerka moja i unuka, one su izašle. Ćerka i unuka su izašle, moja ćerkica i unuka su izašle napred, a ja sam u međuvremenu vukla i mamu i decu i sve. I totalno sam bila van sebe, ne znam ja kako sam. I onda sam decu stavila sigurno. Kada se vratim za moju mamu, mama je već bila, znači, krenula i onda je nekako pukla i one su u strahu i pala, šta li? I onda su tu malo zgrebla i onda su, ja nisam mogla podignem, pa su podigli drugi ljudi, pa su mi pomogli komšije i onda tu smo mi zvali hitnu i onda ona je otišla u bolnicu i završila. Hvala Bogu, sad je dobro, ali mi nismo dobro. Mi nemamo više ni pare, ni hleb. U taj kutak smo imali pare, ja se izvinjavam što ću da kažem, to smo čuli, tu nam je bilo sve. Znači, novac i ušteda i sve nam je bilo tu. To nam je mesto bilo nekako pozitivno, tu smo više brojili na tom mestu, iako je to bilo mesto, nije od čvrste građevine bilo. Bilo je, mislim, gredice, sve to lepo sređeno bilo, ali nije bilo beton, nije bilo blok. I mi sami ne znamo, najvjerojatnije sijalica bila u pitanju, pošto je prethodno, znači, nešto svetli, pa se gasi, sveti, pa se gasi, i najvjerojatnije spoje to doprinjalo. Još uvijek ne mogu ništa da kažem. Za sad ništa ne znam. Šta se desilo, odakle ta znači, stvarno, nije, stvarno ne znam. Ja nemam, meni su dokumenti izgoreli od firmu, sve. Sve su mi dokumenti izgoreli. Sva sreća, pečat mi je ostao u torbi, nešto, ne znam iz tog razloga mi je ostao u torbi. Znači, totalno dokumenti od kartice, što imam kartice od bankomati, to mi je sve bilo u fiokicu gdje sam imala u, mislim, od, pod ključ. Tu su mi bili pari novac, tu nam je bila kasa zapravo, sve je otišlo, sve je zgorilo. Znači, šteta nam je sigurno oko 10.000, možda i više evra.